Istočna Srbija ili slobodno možemo reći Magična Srbija. Ma koliko puta prošli putem od Braničeva do Negotinske krajine, uvek će vam se činiti da je nešto drugačije, novo i potpuno opijajuće. Priroda je bez dileme ta koja na prvi pogled ostavlja bez daha. Moćni plavi Dunav, naše prirodno bogatstvo, oblikuje način života ovdašnjih meštena i danas to čini. Zatim pregršt zelenih pašnjaka na kojima i dalje slobodno pase stoka hraneći se lekovitim biljem, raj su za oči za svakog ko prođe, a onda i Negotinsko vinogorje. Nestvarna je oaza i upravo to je i naša stanica. Jasno je da je priroda ta koja poziva mami, a zapravo najveće blago ovog kraja i ono što osvaja srca su ljudi, istinski domaćini koji čine da se osjećate kao kod kuće i kojima se rado vraćate. A jedan od njih je protagonista naše priče, ponosni čuvar vinogradarske i vinarske tradicije u Rajačkim Pimlicama, kamenom gradu u kojem vino spava. Nalazimo se u Pimlici Perić, koja je sagrađena 1887. godine. Uglavnom su i sve pimnice građene u toj drugoj polovini 19. veka i početkom 20. veka. Namena im je bila čuvanje i nega vina. Pošto u drugoj polovini 19. veka u Francuskoj je nastala bolest filoksera, koja je za nekoliko decenija opustošila Francuska vinogorja i Francuzi u potragu za vinom pronađu rajac i okolinu i odavde su počeli da otkupljuju vino. Bitan je bio transport, onda su Belgijanci napravili dole prugu do Dunava, nama je blizu Dunav na 20 i nešto kilometra i onda tom prugom su vozili vino do onih brodova, lađa i onda Dunav, Sredozemno more, Crno, Sredozemno i do francuskih luka. Vina iz ovog kraja nisu slučajno našla svoje mesto u dalekoj Francuskoj u 19. veku. Kvalitet je taj koji ih je izdvojio od brojne konkurencije i donao im svetsku slavu. I do dana današnjeg je tako, jer je i dalje prestiž reći da se popila čaša vrhunskog vina iz ovog kraja. A koliko su meštani vodili računa da se obezbede najbolji uslovi za odlažavanje pića bogova, svedoči postojanje ovih jedinstvenih vinskih podruma. Zbog kvaliteta vina, ljudi su ovde svi sagradili pimnice. Pošto do tad je vino bilo u selu i onda tamo domaćinstvo, krave, koze, ovce i to je smetalo vino, pošto vino traži mir i tišinu. I onda zbog kvaliteta vina, meštani su ovde na ovom brdu, gde su takvi vetrovi, sagradili pimnice, sve su ukopane po metar i po. Ovi zidovi su debeli po 60 cm. Građene su od kamena peščara, koji je dobar izolator, a vadili su ga na ovim brdima ovamo. Ručno tesali, prevozili volovima. Ljudi su sad bili mnogo složni. Kad ja pravim pivnicu, na primjer, onda pođu komšije, ti praviš pivnicu, onda svi pođemo kod tebe. Mnoge su pravljene pod istim krovom, na primjer dve kao ova moja, ili tri ili četiri. I tako se izbegne jedan zid manje i taj srednji zid je tanji. Ima neki podatak da je bilo 365 pivnica. Nijedan domaćin nije bio ispod 5000 litara, a nije bila ni neka velika razlika, tako da uglavnom nije bio ni iznad 10, a je do 15.000. Pošto svi su radili kod sebe i koliko članova porodice, toliko možda rade, niko neće raditi kod drugog. Od tih preko 300 pimnica danas je aktivno svega nekoliko. U desetak objekata se i dalje proizvodi vino, a par drugih pimnica preuređeno je u restorane. I dok su mnogi meštani nažalost rešili ne samo da napuste praksu predaka, već i domovinu, što je ovde višedecenijski trend, naš domaćin Željko razmišljao je potpuno drugačije i ostao je na svojoj zemlji. Zašto? Volao sam ovde rajac. Volao sam dedu i tu pored dede učio, pomagao mu,
Deda mi je kupio motor još kad sam bio treći raz osnovne škole, pa skije mi je kupio, bio sam mnogo mali i tako. Ja uvijek išao sa dedom u vinograd. Deda još kad sam bio mali sipa mi vino, pa kaže, probaj, pomiriši. Jer ne znam, rekao, i deda kaže, ako ne znaš, ti pomiriši, pomiriši. Uz dedu je Željko načinio prve korake i uplovio u svet vinogradarstva i sve što ga je on naučio sa ponosom neguje i čuva kroz recepturu od koje ne odustaje. Pravim na taj stari način, znači skroz prirodno i najbitnije je da sud bude čist, da bure bude puno i znači šta kažu, vino traži slugu, a rakija gazdu. Možda budeš oko njega non stop, da pretačeš. Kada smo se već dotakli higijene kao jednog od osnovnih preduslova za uspešnu proizvodnju vina, moramo da naglasimo da je Željko jedan od retkih koji na tradicionalan način i dalje čisti bačve. Kako to radi, pokazat će nam. Burići su mali, njih izneseš napolje i onda opereš to vinskom sodom, kalcinisanom sodom. Ova bačva je velika, ne može izneseš napolje. I onda tamo su napravljena ona mala vratanca. I tu se uđe i tako se bača opere i onda tu ide vino, odnosno kljuk za crno i onda tu se vrši fermentacija 8 dana, 9, 10, zavisi kako vino hoćeš da bude, da li malo sladunjavo ili ne. I posle se otoči, vadi ona komina, ponovo opere, ponovo vraća vino. Ulazak u bačvu postoje pravi hit u ovoj pivnici, te to ne čini samo naš domaćin, nego i svi oni koji bi da procene da li su dovoljno zgodni i u formi. Pa su najčešće fotografije na društvenim mrežama upravo od onih srećnika koji mogu da uđu u unutrašnjost bačve. Što se naše ekipe tiče, 2 od 4 uspešna ulaska. Trudnički stomak i široka ramena dva člana onemogućila su da uskoče u bačvu, ali smo se svejedno sjajno zabavili. A nakon malo aktivnosti, red je da se vratimo na priču o vinogradarstvu, tačnije o sortama na koje su ovde jako ponosni. Ja se dičim ovim našim autohtonim sortama i ja to lagano se iz godine u godinu sve više vraćam tim starim našim sortama. Pošto ova francuska grožđa imate svuda u svetu, oni dostigli vrhunac u tome, mada ni ova naša ne zaostaju ni malo za njihovim. Zbog podneblja, ali ja više volim tako ta naša, kao što je, na primjer, bagrina. To je crveno grožđe od kog nastaje belo vino. Evo, to mi prvo upalo na pamet, što je onako crvenkasto ružičaste boje, ali kad se odmah otoči, onda nastaje ovako belo, lepo vino, prefinjeno, nekako nežno, suptilno. Ja njega obožavam i najviše ga pijem sad. U poslednjih nekoliko meseci ne pije ga više samo naš domaćin, već i svi oni koji su pratili domaću televizijsku seriju Tajne vinove loze. Svi sad traže bagrinu. Do prošle godine znao je manji broj ljudi, ali zbog serije sad su skoro svi čuli. I šta kaže, dođu ovde? Svi kad dođu ovde, traže bagrinu i pitaju gde je Verina kuća. Ne sam da ih razočaram. Ja rekao, to je tajna, sad ćemo da pročitamo, pa vi gledajte i da vidite gde je Verina kuća sami. Ali bagrina nije tajna, ona je uvek tu, je li tako? Bagrina je uvek tu. Sad smo uzeli neke sadnice, pa ćemo da nakalemimo, pa da vidimo koja je najbolja, pošto smo obeležili više čokota i da odaberemo koji je najbolji i od tog najboljeg ćemo da pravimo zasade bagrine. Kada je u pitanju bagrina, još jednom se sreća osmehnula Željku kada je stigla dobra vest od komšije iz susednog sela. Ja sam od tog čoveka nabavio zadnjih nekoliko godina bagrinu i onda mi je on rekao da ne može više da radi vinograd. I kaže, ako hoćeš, evo ti, i ja naravno da sam uzeo i sad održavam taj vinograd. Održavat ću još par godina, dok ne budem uzeo sadnice i zasadio svoj mladi vinograd bagrine.
Zbog sjajne atmosfere i vrhunskih vina koja se ovde toče, Rajačke pivnice postale su i top turistička destinacija. Gosti dođu, onda probamo jedno vino, pa probamo drugo vino, pa onda odemo u šetnju, obiđemo još neki podrum. Zavisi tu bude svašta od hrane, razna vina. Uz bela vina i uz bagrinu posebno, nudimo domaći sir po receptu Čučukstane, koji nabavljamo u selu, iz sela odakle je ona. Onda imamo meso iz barik pušnice, onda imamo još razne pršute i sve tako to služimo uz bela vina sireve, uz crna vina posle pršute, ta suva mesa, pošto gledam da uskladim vino i hranu i uz jača vina ide jača hrana, uz slabija vina, onako globalno rečeno. S obzirom da u dobrom društvu vreme leti, često se dešava da oni koji dođu na jednodnevni izlet na kraju reše da prenoće i produže avanturu. I za takve situacije naš dragi sagovornik ima rešenje. Imamo dole apartmane, planiram i ovde da napravim, nego ovde imamo problem sa vodom, ali sad imamo neke donacije od iza i treba da nam naprave vodu, da ploče u pivnici, da se malo to digne na viši nivo, da naprave put, pošto mnogi ljudi kad dođu kažu jao, kakav mi je put, ali kad posle pola sata već zaborave i kaže vredi doći. To sigurno. Činjenica da se naša ekipa ovde vraća gotovo svake godine govori u prilog tome. A pored brojnih novinarskih ekipa i reke domaćih turista, sve češće se u pivnici Perić mogu sresti i predstavnici evropskih država. Sada mi je bio ambasador Evropske unije, ambasador Nemačke, bio nam je direktor vinskog turizma jugozapadne Francuske, Osim Pierre. Svi su probali moja vina, svi su pohvaljali moja vina i Gosim Pierre treba da promoviše to u Francuskoj, naravno i u Nemačkoj i svuda u Evropi i da ponovo dovode francuske turiste da vide gde su Francuzi u 19. veku kupovali vino. Pored brojnih domaćih gostiju, očigledno je da će uskoro početi da pristižu i strani turisti u većem broju. Ako bude sve po planu, mogli bi to da čine i sportskim avionom kojim bi upravljao upravo naš domaćin, pa onda kočijama do samog lokaliteta Rajačkih pivnica. A dok se to ne realizuje, krenite kolima ili dvotočkašima do ovog jedinstvenog mesta i upustite se u pravu avanturu. Za ostalo, ne brinite. Sačekat će vas nasmejani i predusretljivi Željko, koji će učiniti da posetu pivnici Perić iz davne 1887. godine nikada ne zaboravite. Živeli!